Svi ljudi, ja sam Đo. Prošli put ovaj video, danas ćemo da igramo CD4 da pokažem ovaj tim. Vidite. EA Sports. It's in the game. A? Posle ću da radim. Posle ću da radim. Uče, ubrzo bacite like su. Obavezno bacite like i subscribe. Imamo ovdje nešto, nisam vidio danas. Dajte mi mogu, dajte sve što sam rekao. Jaj, čeče, šta je? Ajmo da kažemo ovaj tim. Vidite, ovaj tim je 31. Imam baš puno igrača, ovdje je su italijsko. Dobro, ja sam ga rekao. Ovdje je Tomasa. Milera ovog. Čekaj. Što mi pokažem. Zove se Gerd Miller. Dobar igrač, stvarno. Ja sam ga rekao. Nisam. Imamo ovo Guirassi. Sergio Guirassi. Igrač. Ja ga promenim sa nekim. Ja ga promenim sa... Ripeč. Prije 10 dana. Čemu si ja to je video ništa preko tako. Nič malo duša od toga. Koji je sakad? Super igrač, svaka čast. Imam Mahnovog. Plahn. Jak strelio. Svaka čast. Imam Javier Mascherano. Neki stari, jak strelio. Baš jak strelio. Dobra, nie powiesz. Serbiron. Logicznie. Dobra, kłamano, kurwa. Ma po to przygrać. I mam plan. Pretvorik, ti ništa da kažem za ovu igru. Ne znam, nije baš to imam Somera. Imam se dobio. Imam Somer, okej. Srednje. I ono, imamo ovdje Bellingama. Imamo Haalanda da su overali. Imam Gimeneza. Kijana nekog, Ruben Nevesa nekog, Prometal. Inače ljudi, ono video su ljudi protiv Manchester United i Manchester City. Ono utakmica protiv Al Hilala dobio sam Dipeja. Logično, ništa dobro neće dobiti. 84 overe, šta da radim s njim? Ugas. Ja sam ponadao. Ništa. Dobro, ne znam, Mudrik neki. Klinac, čas igre, Shankland, neki Dudekoj, Isla, neki glupavi igrači i bla bla bla. To nije ništa bitno. I imam isto još jedan tim, što vam pokažem. Evo ga. Imam tu neki igrača, već znate neke. Bellingham. Dobar igrač. Solidan. Milijun pušku 4 miliona. Ja sam ga dobio, italijsku sam bio kupio. Ovo sam italijsku. Čuno da je izgledalo dobro. Tako sam ga pravio. I Fojek možda da ga gleda. Po neki mađuka. Idemo dalje i to je to. Ovdje imamo Sjavu. Ništa posljednje ovog 89 neki.
Ovako nije baš nešto solidan. Ima 88 imam. Inače ljudi, ovaj video dolazi samo da mi pokazao svoj tim. Moj tim, evo ga ovdje. I eto. To je to. Više ništa ne želim. Evo nešto ovdje. Sam kupio. Ne. Ću otvaram ove enke. Takove. Imam 2200 nešto. Sad vidjet ćemo. Otvorimo. Tako. Ništa. Ne ide. Vidim market. Što ne mogu da kupim? Bio sam. I sad ću evo ga, da mi povećam ocenu. Mislim, koliko na koje, kako pričaju drugačije. Sad je 90, sad. Ništa im mogu, fizika, defending. Bude jak, ali mora baš da bude defend. Malo grublji. I eto sad. Ću da pomenim. Za Ramos. Primjer, eto može. Tako. Čekaj, ne. Sad. Pao mi je. Čekaj. Sad sam se. Sad mi je 90, dobro. Šta sam? Čekaj. Znači malo. Time. Sada bude desija, nadam se. Ramos toliko dobro. To. Sada je malo bolje. Nije. Bože, čekaj. To nešto. To sam nije. 91. Aj, neću. Tako. Neću pak. Neću na drugi tim. Tija sad da stavim. Čekaj, pa sam 3 sekunde. Tako. Ne, čekaj, nisam to zadnje. Co čekaj? Kako mnogo njemu ću. I tako. Sad. Umjesto musijale da stavim svi drugu dio. Su oko 2 Ruben Diaza. Šta? Nemam pojma. Ne vezajte. Dobro, to je to sada. Od ovog videa. Ja se sviđam. Vidimo se u nekom drugom. Ćao.